Pozdrav, moj ime je Ćutolog. Javljam se iz Portoroža, izašao sam iz kazina sa svog radnog mesta i govorit ću o onome što se danas dešavalo. Bio je neki lik danas, ne znam koja je nacionalnost, i kažu da je Mađar ili šta već, nije bitno, šta god da je. I što bi rekli, kockari nemaju nacionalnost, isti su svim zemljama manje više, zato što su ljudi kao i svi. Sad o čemu se radi, zašto mi je on zanimljiv? Zanimljiv mi je zato što je počeo da igra nešto sitno i počeo je posle 50-100 da vrti, znači posle par smena kad sam uradio, on je počeo da vrti stotke, znači da igra po boksu maksimum koliko su odredili 200. Znači jednom je odigrao 3-4 boksa za redom, znači 800 ili 600 ili 800 evra, u jednom cugu je on imao na stolu. Ja pomislim, kažem, evo te, kako ti nije prijatelju žao? Što ne ideš, brate, u prodavnicu, kupiš sebi, brate, šta ti volja, daćete mi metar odavde i metar odavde i 2 police ove i znači za 600 i 800 evra, pa šta ti možeš sve da kupiš ili bilo šta drugo, ideš u restoran da jedeš, da piješ, da se ubiješ od pića i od jela i ti umjesto to sve, i još da ti ostane. I to, haha, i ti ne. To čak i ovde gde je izuzetno skupo, i ovde bi ti ostalo. Hoću da kažem, šta se možeš, ne. I nekako, srce mi se scepalo. Prosto kažem, jebate, daj prvom prosjeku, ajde ovde u Portorožu stvarno nema, nigde nisam vidio nijednog prosjeka. Mislim da su ih odaljili, ali generalno bilo gde odeš, brate, daj nekome, razumeš, bolje će da iskoristi to nego što ćeš da baciš ovde kroz taj blackjack nesretni i sve ostalo. Eto, to mi je da, baš mi je zasmetalo. I apropo one priče što sam pročitao, bio komentar bio ranije za jedan od videa, kako sam opisao kao silazak u ad, kazino, mislim kao metaforički prikazan. I zaista sad vidim da je to u stvari silazak u ad, a ja mu dođem kao neki, da kažem, isporučitelj. Znaš, jer ja, brate, izvlačim tu kartu na kraju krajeva. Jeste to posao i sve, a nekako mi je žao, brate, baš mi je žao. Zato što sad ti treba da izvučeš kartu i da ovog pošalješ u materinu, razumeš, jeste da ti nemaš veze, on je čovjek došao svojom voljom, nisam ga terao, ali opet, nekako, loš osjećaj, definitivno, eto, to mi je onako, ali dobro, eto, to je, ako neko kaže nije silazak u ad, jeste, brate, i to, nalaziš se, iako je sve super i sve lepo izgleda, to je ad, brate, tu nema leba, tu nema sreće. I gledao sam, trudio sam se da tom čoveku uhvatim pogled, ali nekako je nejasan. Ne znam, nekako, i nije on loš prema spoljašnjosti svoje, znači u smislu prema drugim ljudima, nama, krupijema ili ostalima konobarima, prosto je normalno, ok, čak je ljubazan, ali nije u tome stvar. On kao da se tu nešto rve sa sobom, da se bije, ne znaš koju bitku, ali neka borba tu postoji, on tu nešto hoće da pobedi, da li hoće da pokaže da on može da pobedi kazino ili nešto drugo, možda je to u stvari posljedica nečeg mnogo dubljeg, što nema veze sa konkretno sa igrom i kazinom i svim tim stvarima, ali kažem, tu ta borba, prosto tu nešto unutra, tu kulja i kulja, ne kulja, nego kuva, baš onako kuva, i on se tu muči i to je činjenica, i onda kao ajde da ublažim taj neki bol svoj kroz kazino i sve, ali čisto sumnjam da on ništa može od toga da ublaži, jedino možda izgubi pare, i izgubio je jedno, 2, 3, ne znam koliko izgubio, tako nešto, ali za mene su to žao mi, prosto mi je žao, zbog gluposti da izgubiš toki pare, eto to je, eto, toliko. I nadam se vašim komentarima, kažite šta mislite o ovome svemu, jer je sigurno, svako se negde pronalazi u toj priči, ili negde slično ima nešto da kaže na tu temu. Eto, pozdrav!